Ali on je mene krenuo da proziva kad je bilo aktuelno prozivati baku prasetu zato što se desilo šta se desilo sa Kikom. Znači, on je sačekao, video je da je hajp oko toga, da ljudi kreću da me prozivaju masovno, da me gaze i Muć je bio u fazonu, ajde malo da iskoristim taj hajp, da ga isprozivam, da bi pokupio malo pregleda na trovu, da bih zaradio malo više para, jel? A ako ne znate, što više pregleda imaš, što te više ljudi gleda, što više, tako ima nekih parametara, to više para ćeš da zaradiš od trova, to će više da te plati. Muć je to iskoristio i tad je krenuo da kenja. Da je on kenjao dok sam ja bio tu, ne bi mu zamerio, jer nema šta da mu zamerim. Zameram mu to što je pička. Razumeš? Zameram mu to, jer da sam mu ja tada odgovorio, svi bi se okrenuli protiv mene zato što je bilo aktuelno prozivati baku praseta. Razumeš? Ja nisam smeo da mu odgovorim, jer me cela država optužila da sam ubica. Kako ja mogu da odgovorim njemu? A on to zna! On je znao, video je šta mediji pišu, video je da svi pišu baka prase ubica, baka prase ovo, baka prase ono. Razumeš? On je video to i odlučuje, jebote, sam mogu lagano da ga isprozivam, po prvi put u životu mogu da ga prozivam, da on meni ne smije da odgovori. Iskočio je na taj hype train, iskoristio je priliku kad je prvi put mogu da me proziva i uzeo je da me proziva 1/1. Što se braniš kad ljudi nisu? Ne branim se. Ja napadam. Ovo je napad, jer napad je najbolja obrana. Puši kurac.